Da li su Leskovčani trenutno u opasnosti zbog svega što se desilo juče, što se dešava danas, ili ne? Da li je naš grad zagađen, da li je vazduh zagađen ili ne? I u kojoj meri? Odgovor nema. I od koga da mi tražimo odgovor, od koga građani da traže odgovor? I na to nema odgovor. Hvala, prijatno. Ovako je zapravo izgledalo ćutanje, bez odgovora na konkretna pitanja nadležnih u lokalnoj samoupravi, da li zapravo građani Leskovca i danas i juče udišu materije koje su štetne po zdravlje zbog požara koji je izbio u fabrici Nevena Color u Leskovcu ili ne. A Leskovčani već dva dana udišu dim izazvan paljenjem hemikalija koje u vazduhu ispuštuju otrovne materije. Osim običnih, potrebno su i dodatna merenja na prisustvo kancerogenih i supstanci opasnih po zdravlje. Da li će i kada do njih doći, ne zna se. Nisu imali odgovor ni na jedno postavljeno pitanje, ne znaju da li će se i ko bi mogao uopšte da vrši merenje koje je neophodno u ovakvoj situaciji. I saopšteno nam je ono što smo već inače svi objavili, da po nekim merenjima koje je Zavod za javno zdravlje uspeo da uradi, ali to nije i konačno i sve obuhvatno merenje, da je vazduh u skladu sa uredbom Vlade Republike Srbije o načinu merenja kvaliteta vazduha, što god to znači. Za građanske aktiviste koji se bave ekologijom to nije dovoljno. Udruženje građana Tim 42 apelovalo je još sinoć na hitno obaveštavanje javnosti o kvalitetu vazduha i koncentracijama zagađujućih materija koje su emitovane u vazduh usled izbijanja požara u fabrici Nevena Color. Važno je da u ovakvim incidentnim situacijama se izvrše vanredna merenja i da se mere količine materija koje se ispuštaju u vazduh iz tog postrojenja. Mi ako merimo ono što je redovno i to nije pokazalo neka prekoračenja, ne smemo da ljudima kažemo da je sve u redu, jer to bi nekako narodski rečeno bilo kao da mene boli zuba, nekom izmeri temperaturu i kaže mi da sam dobro. Moramo da merimo ono što se ispušta u tim situacijama u vazduh i da se ponašamo na osnovu toga. I to je moralo da bude urađeno još juče i da još juče građani Leskovca dobiju informaciju koliko je vazduh zagađen, kako da se ponašaju u narednom periodu, koje će posledice svega toga da budu i u narednim danima. Ono što je bez informacija preporuka, to je da se ograniči prisustvo napolju i da bar dok se ne raziđe ovaj dim, da probaju da se što više sklanjaju ljudi od vazduha, zato što ne znamo da nije opasan. Da li je potrebno na kraju reći i to da štab za vanredne situacije u gradu Novetrnici uopšte od juče nije ni zasedao?